Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo ispred nas je Realme GT7. Pogledajte, kutija klasika, sad je postalo unutra silikonska maskica, kabel, iglica za vađenje svima i pre nego što krenemo želim sve vas da pozovem, ne bilo teško, lupite like ljudi da ostanem nezavisan kao što sam do sad bio, svaki telefon kupujem za svoj novac, znači nemam nikakvog sponzora, lupite dole komentar i tako pomožete rad mog kanala, podelite ovaj video. Evo ga telefon, Realme GT7, pogledajte, jako lepo boja, meni se baš sviđa. Kad ga držite u ruci, veliki, baš poprilično velik i nema taj premium osjećaj u ruci, znači, zato što je plastika. Plastični frame, nažalost, pogledajte, ove tipke skroz su čvrste, ništa na landara, to je skroz ok, sviđa mi se što je ovo power on off taster crvene boje. Pogledajte iza ovog kamera bloka, vidi se isto crvena boja, to mi se baš sviđa. Leđ, šta znam, oni se hvale neki grafen, pitao sam ChatGPT, on kaže da nisu grafenska leđa nego ispod toga u sistemu hlađenja ima grafena, ali ajde ok da verujemo Realme, oni kažu grafen, za mene ovo plastika ljudi. Kad pipam ovako, ali lepo, ne ostaju otisci prstiju, može se nositi ovako bez problema, malo je kvalitetnije ali osjeti se kad se kucka da nije to staklo, ali dobro. 206 grama, ima ga, momački. 8,3 mm je tanak, 6,78 inča, ima zalepljenu fabričku foliju, kaže ispod zaštita je neka Armor Shield zaštita, kažu jača nego Gorilla Glass, ja sad baš ne verujem u te stvari, ali kažu kao otporno na grebanje. Kunlun Glass je firma koja proizvodi tu Armor Shield zaštitu, ok. LTP AMOLED 120 Hz osvježavanja, 2780 x 1264, podržava Dolby Vision tehnologiju, 6000 nita u piku, 1600 nita HBM, ali pogledajte kako se vidi na suncu. Ništa se bolje ne vidi nego ovaj telefon koji snima ovu recenziju, a to je OnePlus 13S. Ekran je taj reflektujući, evo pogledajte kao ogledalo. Podržava IP69 tehnologiju, prijema dve nano SIM kartice, podržava i eSIM, mogu dve eSIM kartice maksimalno da budu u ovom telefonu. Da vam pokažem biometriju na ovom telefonu, kao što vidite ima pravi always on display. Evo ga, čita četiriska prsta, pogledajte kako on brzo radi. Stvarno nemam zamerke na čita četiriska prsta. Još da vam pokažem face unlock. Bum. Bum. Nije najbrža, ali radi. Doduše malo sam i sakriven iza telefona. Ajmo, četvrti put, evo pogledajte, radi. Može se reći biometrija je skroz ok na ovom telefonu. Ovaj telefon je došao sa Androidom 15, najavljuju 4 godine, Android nadogradnji 6 godina sigurnosnih update-a. Evo kao što vidite, Realme UI 6.0 je trenutno u njemu, pokreći ga novi neki Dimensity 9400E procesor izrađen u 4 nanometra, ovaj konkretno model ima 12 GB RAM i 512 GB UFS 4.0 memorije. Zanimljivo je što je kod mene ovaj telefon za par dana korišćenja odmah dobio neko ažuriranje od skoro 8 GB, ja sam se ponadao da je Android 16, međutim nije, znači vjerojatno su nešto zeznuli jer ovaj telefon je izbačen pre par meseci, ne verujem da je izbacio 8 GB nekih sigurnosti zakrpa, nego to je nevjerojatno kao da je došao novi sistem u njega. Hvale se da imaju tu iSense grafen tehnologiju i tu rashladnu komoru u nastavku, pogledajte kako se pokazao u sintetičkim testima, pa ćemo da nastavimo. Evo vrtimo 20. krug ovog ekstremnog stresnog testa, kad ga držimo u ruci nije nešto mnogo vreo, ne zaboravite zato što su ovo je plastika, plastični frame, kažu nazad grafenska leđa. Ok, ajmo da izmerimo temperature, da vidimo koliko pokazuje. Sad je, pravo da vam kažem, i pala temperatura, negde na pola ovog testa je bilo preko 50 stepeni, malo. Vjerojatno je oborio taktove da se ne bi pregrevao, vidjet ćemo rezultate stabilnosti, znači evo 48,7 u ovom gorem delu, evo ovamo gde je baterija 47, gde je kamera, evo pogledajte, znači oko 48. Evo sad čekamo rezultate, pa ćemo da vidimo, evo ih rezultati, evo pogledajte, prvi krug, pa onda ovaj zadnji, znači prepolovio je bukvalno za pola,
kao što vidite stabilnost 52,5. Rekao sam vam, na pola ovog testa na nekom 10. krugu prelazio je 50 stepeni, tako da je morao da obori taktove. Ajmo da vidimo Antutu skor. Evo pogledajte skor na Antutu. To su impresivne brojke za mene. Temperatura, pogledajte, 13,1 stepen je išla gore, a baterija 7% dole. Tako da nije to ni malo. I evo da vam pokažem još ovaj Geekbench 6. Nema laženja prevele i tu su dobre brojke. Ipak je ovo stvarno dobro procesor, nema šta. Da vam pokažem kakav je zvuk na ovom telefonu. Prvo ova autorotacija, evo na YouTube-u. To sve radi brzo, onako kako treba. Dole je pravi zvučnik. I dole i gore da su ove rupice otvor od zvučnika. Ajmo da pojačamo do daske. Ne znam kako vi to čujete, meni je stvarno jasno i glasno, meni je stvarno zvuk odličan na ovom telefonu. Baterija na ovom telefonu 7000 mAh silikon karbon. Podržava 120 W punjenje, ja nemam 120 W punjač, imam od 80 W, punio sam ga od nekih 18% do nekih 100%, otprilike 45 minuta, što je neverovatno. Ne podržava bežično punjenje, ali podržava 7,5 W žično reverzibilno punjenje. Što se tiče korišćenja ovog telefona, ja sam radio sintetičke testove, koristio dosta kameru i YouTube i negde pred ponoć sam došao na 18%, urnišao sam telefon, izvukao sam u dušu, napravio sam preko 5 sati screen time-a, ali to jednostavno nije normalno korišćenje telefona da sam bez sintetičkih testova i bez toliko kamere koristio ovako normalno telefon, sigurno bi napravio, nemam pojma, mnogo veći screen time, tako da manje zahtjevnim korisnicima 2-3 dana opušteno, ja mogu da kažem jedan dan opuštene upotrebe da ne može da se potroši, ova baterija fantastična. Ovaj telefon gore ima infracrveni senzor za upravljanje televizorima, klimama i itd. Podržava Wi-Fi 7 tehnologiju. Bluetooth 5.4 ima pravi proximity senzor koji radi fantastično ko na svakom Realmeu. Circle to Search fantastično radi, uz pomoć njega možete da ubaciti i eSIM karticu. Gemini ima, što je sad postalo standard na svim normalnim telefonima. Duple tapovi za paljenje i gašenje ekrana, spuštene sa pola ekrana možete namestiti da bude ono podeljeno ili ovako sve ujedno, meni se to sviđa, ima ovaj pametni sidebar, imate ovaj file dock kao na OnePlus telefonima, Realmeu i Oppo, da ne gubimo vreme da vam to ne pokazujem, ima dualne aplikacije, dualni audio mod gdje možete u isto vreme da koristite i žične i bežične slušalice, što je fantastično. Imamo onaj merač otkucaja srca, haptika, odlično radi na ovom telefonu. Moram nešto da vam pokažem na Realmeu. Kad odemo u podešavanje displeja, po meni ovo bi trebao da ima svaki Android telefon, ne znam zašto nema. Možete da namestite najnižu dozvoljenu osvetljenost ekrana. To znači kad vam radi na automatici, to ne radi dobro ni na jednom telefonu. Kad ste unutra, kad izađete napolje, kad padne mrak, znači obično bude previše zatamljen ekran i onda ljudi moraju manualno da pojačavaju svetlinu ekrana. Kod Realmea vi namestite kako vama odgovara i ispod te svetline ekrana ne pada nikad i u mrklom mraku, tako da Realmeu svaka čast na ovome. Što se tiče neke personalizacije, možete svašta nešto tu da menjate, to je skroz ok. Da menjate boje, animaciju ovog čitača otiska prsta, edge lighting, ove sa strane, da menjate fontove, always on display, ove pozadine, sve brzo i fluidno, bukvalno leti na ovom telefonu. Ja nemam nikakvu zamjerku na rad ovog telefona za ovih par dana što sam ga koristio, testirao, on je brz kao munja. Jedan od najboljih Android skinova uz Samsungov One UI, možda i najbolji. Što se tiče veštačke inteligencije, u samoj galeriji možete da brišete objekte, druge neke ljude, neke stvari sa fotografija, to se meni ne sviđa ni na jednom telefonu, tako da ne bi da gubim vreme. Ima neki AI studio, morate da budete ulogovani, koliko sam vidio neke stvari se tu i plaćuju, tako da su to meni bezvredne neke stvari. Što se tiče nekog blotvera, ima nekog blotvera, ali evo, namjerno nisam teo da ga brišem, to se briše bez ikakvog problema, tipa Facebook, Netflix i tako to je za mene blotver. Amazon Store, tako da nije neki problem. Ajmo da pređemo na te famozne kamere. 50 megapiksela je glavna kamera sa elektronskom i optičkom stabilizacijom, podržava Dolby Vision HDR tehnologiju,
Može da snima video u 8K u 30 fps-a, 4K, 30, 60 i 120 fps-a. Ja sam snimao u 30 fps-a, 50 megapiksela telefoto kamera sa 2 puta optičkim zoomom i nažalost 8 megapiksela ultra široka kamera koja ne može da snima u 4K. Selfie kamera je 30 megapiksela koja snima video u 4K u 30 i 60 fps-a. Evo, za vas koji nikad niste imali Realme, Oppo ili OnePlus telefon, u nastavku videa pogledajte kako ovaj telefon pravi slike i video zapise, pa ćemo damo neki sud i o ovom telefonu. Snima Realme GT7 u 4K 30 frameova, noć, poluteški uslovi. Ovaj telefon može da snima i u 4K 120 frameova ili 8K 30 frameova u sekundi. Kako je stabilizacija, zvuk? Nalazimo se u centru Beograda. Evo ga Sarpi. Realme GT7 4K 30. X 5X. Snima Realme GT7 noć, poluteški uslovi, 4K 30 frameova u sekundi. Imamo 1X i 0.8X na selfie kameri. Evo kako to izgleda u teškim uslovima. Video snima Realme GT7 4K 30 fps-a. Noć, teški uslovi, da ispoštujemo i ovo ovdje kod mene. Ovo je postala tradicija. Evo da vidite. Prava noć. Ajmo malo zoomiramo u noć. 2 puta, 5 puta, nećemo više, nema smisla. Pa ponovno glavna kamera. Ovdje nema ultra široke kamere. 4K. Nema ultra široke kamere, znači možemo samo da zoomiramo 2 puta, 5 puta. I ajde vidimo koliko može maksimalno. 18 puta. Evo, 4K, 30 fps-a, noći teški uslovi. Da ispoštujemo i to. Evo pogledajte ovaj lens flare iza mene. Evo malo da se približim. 1 puta. Evo, to je to. Video snima Realme GT7 4K 30 fps-a. Dan, poluteški uslovi. Oblačno je, pada kiša. 2 puta zoom. 5 puta zoom. Pa ponovno glavna kamera. Evo da vidite
Kako to Realme radi, nema laži, nema prevare. Šetnja kroz Sarpijev kraj. 4K 30 fps snima Realme GT 7. Pada kiša, da sklonim malo kišobran. Pogledajte nebo, oblačno nije spaljeno. To lepo izgleda u dnevnim uslovima. Evo pogledajte. Nema laži, nema prevare. Jedan puta malo sam se približio, 0.8. Meni su ove kamere skroz ok, doduše selfie kamere noć preteški su uslovi za njih i što se tiče video snimanja i što se tiče fotografisanja. Ove druge kamere ja sam skroz zadovoljan, pogotovo u lepim nekim uslovima. Nažalost nisam imao neke lepe uslove kad sam testirao ovaj telefon, bila je kiša, ali šta da se radi. Evo neki zaključak o ovom telefonu. Dobre strane ovog telefona: ekran fantastičan, baterija, punjenje fantastično, specifikacije njegove, hardware unutra brutalan, cena na oglasima vrtoglavo ide dole, znači vrti se negde oko 400 eura. Po meni ovo je možda i best buy, šta dobijate za nekih 400 eura, ne zaboravite, ovo je nov model telefona. Loše po meni, to je za zvaničnu neku cenu, ha i za cenu na oglasima sve što prelazi 400 eura po meni ne sme da ima plastiku nikakvu. Nekako nemamo taj osjećaj premiuma, znači ovo je plastikanac. Šta da se radi, to je za mene sramota i za mene je jednostavno prevelik. Ako bi već birao Realme bi bio po meni GT7 Pro, jer ipak je ono GT7 Pro, ovo je, šta znam, plastikanac. Realme, kod nas težak kanal za dalju prodaju ili menjanje, čisto da znate, ako kupite ovaj telefon i ako vam se ne svidi, da ćete jako teško da prodate ovaj telefon i da se menjate za bilo koji drugi bez ogromnog nekog gubitka. Da više ne davimo. Lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad mog kanala da ostanem nezavisan kao što jesam do sad bio. Vidimo se u nekoj realnoj recenziji, puno pozdrava od Sarpija, ljubi brat.